Psihoterapija u današnjem vremenu nije luksuz. Kada stresan način života postane vaša svakodnevnica, briga o vašem zdravlju je neophodna. Potrebe ljudi da se jave psihoterapeutu su različite. Od potrebe za razgovorom, radom na ličnom rastu i razvoju, pa sve do traženja podrške u prevazilaženju trenutnih problema u oblasti psihičkog života. Prvi korak koji ste napravili ka rešavanju vašeg problema jeste odluka koju ste doneli da dođete na psihoterapiju.